Mi smo ti koji slušamo naše epidemiologe, doktorku Kisić i sve ostale i molimo i građane samo da poslušaju ove ljude koji su nas doveli do ove situacije, da ne bude preteranog opuštanja, jer bukvalno ova situacija zavisi samo od nas. Kako se mi budemo ponašali, tako će nam biti, da ne misle ljudi da to može drugačije da bude. Koronavirus je sa nama, možemo krajnje bezbedno da živimo samo ako poštujemo tih pravila, da peremo ruke, da držimo rastojanje i da koristimo masku ako uđemo u neki rizičan zatvoreni prostor.